Interesovanje za vakcinaciju protiv gripa isto je kao i prošle godine. Zbog toga je i broj trebovanih vakcina isti kao lane. Ukoliko bude bilo potrebe za dodatnim dozama, Institut za javno zdravlje Srbije Batut stoji na raspolaganju Niškom domu zdravlja. Za sada ima dovoljno vakcina, svako ko je zainteresovan može da dođe i da primi vakcinu. Ono što je važno za naše sugrađane da vakcinalni punkt u Domu zdravlja Niš radi svakog radnog dana od 7 do 20 časova, to je u Suturenu. Tu dežura lekar gde se oni obraćaju, dobiju nalog i odmah prime vakcinu. Znači u centralnom objektu nije potrebno odlaziti kod izabranog lekara, uzeti nalog pa zatim na vakcinalni punkt. Vakcina ima i u ostalim zdravstvenim stanicama, kako na gradskom, tako i na seoskom području, ali tu se javljaju svom prvo izabranom lekaru po nalogu i onda primaju vakcinu. Centralni punkt u Domu zdravlja za vakcinisanje protiv gripa radi i vikendom od 7 do 13 sati. Vakcinisanje protiv ove bolesti, podsjećamo, preporučuje se pre svega hroničnim pacijentima. Znači hronični kardiološki pacijenti, oboleli od dijabetesa, maligni bolesti, imunodeficijentna stanja, zatim osobe koje su zaposlene u zdravstvu, osobe u ustanovama socijalnog smeštaja i socijalnog rada, sve osobe koje rade u javnom sektoru, tako da je širok krug ljudi kojima se preporučuje ova vakcina. Ono što je važno da vakcin grip tetra preporučuje se svim, znači osobama obolelim od hroničnih bolesti, počem od 6 meseci starosti pa nadalje, nema ograničenja, dok od Torlakove vakcine, Torvax flu, idu osobe, vakcinišu se od navršenih 18 godina do 65 godina. Što se tiče korone, prema jučerašnjim rezultatima, od 409 pregledanih, pozitivno je bilo 170. U dečijoj COVID ambulanti od 45 testiranih, troje je bilo pozitivno. U odnosu na prošlu nedelju, broj novozaraženih manji je za trećinu, zbog čega je i zatvorena COVID ambulanta za odrasle u Domu zdravlja. COVID ambulanta za odrasle u Duvaništu radi od 7 do 20 sati. U istom terminu dečija COVID ambulanta otvorena je u Domu zdravlja, ulaz broj 2.